Hvala vam. Pa da, teška utakmica. Rezultat je, da kažem, na kraju ubedljiv, mada to na terenu nije bilo tako kao što ovaj rezultat pokazuje. Metalac igra dobro, agresivno, brzo. Što su večeras pokazali, sigurno da imaju određeni kvalitet. Mislim da smo mi pokazali da sigurno možemo ozbiljno se umešamo u tu borbu za opstanak sa ovom pobedom. Četvrtom u ovoj sezoni mi smo značajno popravili šanse, zabeležili smo izuzetno važan trijumf za nastavak prvenstva. Mislim da je to najbitnije i sada možemo, da kažem, malo da odahnemo i da se malo više samopouzdanja uđemo u naredne meče. Đokić je ne znam koji trener po redu koji je govorio da Pirot igra odlično, da mu tu nije mesto. Da li bi ovo nekako trebalo da uzmemo kao, evo, sad ćemo da krenemo jer nam tu nije mesto? Uvek se nešto desi. Mislim da igramo dobro. Mislim da igramo dobro. Večera smo bili efikasni, 91 poen smo postigli. Što je jedno onako zaista dobro jedno šutarsko veče za nas u globalu. Mislim zaista da mesto koje trenutno zauzima na tabeli nije jedno merilo naše kvalitete i onoga što ova ekipa može. Ali opet kažem, šta je bilo, neke utakmice su se izgubile u egal završnici i to je prošlo, to mora da se boravi. Evo ovo večeras je, da kažem, jedan primer kako mi treba da igramo na svaku utakmicu do kraja. Znači, srčano, požrtvovano, svi za jedan. Videli ste, bilo je sjajnih momenata, bilo je i onih momenata da je malo, što se kaže, škripalo i da smo igrali malo slabije, ali sve u svemu imamo kvalitet cilu. Ovako ću završim. Hvala vama što je svima nama bilo večeras lepo. Hvala i vama. Mislim, ovde je zaista divno. Meni je žao što publika nema pravo da pristojem. Ali su se čuli ovo, malo su se čuli. Kako da ne, i ovo malo ljudi što je bilo je... Boga mi, ja sam provukao. Čuo sam vas. Je napravilo sjajnu atmosferu i ništa, idemo dalje. Mogu samo da se zahvalim ovim ljudima koji su večeras dobili te propusce, gledali utakmicu na jednoj izuzetnoj podršci. Nastavljamo dalje, mislim da može da bude vetar u leđa. Moramo nastaviti da radimo dobro, da izgaramo na terenu i nadamo se da ćemo i na strani nekoga da iznenadi. Zašto ne, da ne semo bodu i pirati. Trebalo je moj kolega Dragan Ilić Ikona da dođe, međutim ove probleme, pa da ga zajedno pozdravimo. Pozdrav. Ćao. Hvala ti.